Pozdrav, dragi radnici svjetlosti. Danas želim sa vama da pročiskamo nekim stvarima, znači ovo će biti jako precizno jedan girly ženski video. Pre svega se nadam da ste svi dobro, da ste raspoloženi, da ste pozitivni, da ste nasmejani, da se hranite dobro i da pijete puno vode. To je najbitnije. Sad će neki duhovnjaci da kažu da li najbitnije ono što mislimo, pa da, najbitnije ono što mislimo, naravno, više nego ono što jedemo, ali sve je to bitno, jel? Sve to je na cijelina. Jako sam srećna danas, upravo sam došla, bila sam sa Leti do grada, nešto smo mogli da obavimo, išli smo do Lili i do Norka i do tako nekih prodavnica koje smo obišli, šta znam, i kad sam se vratila, dočekala me nešto kući, jedan mali paketić koji sam naručila, koji je nešto, znači, ovo mi ne treba. Koji je nešto, znači, ja, ne, stani, stoj polako. Znači, prvo želim ovaj video da započnem sa paketom koji sam strpljivo čekala, znači, nisam htjela da ga otvorim bez vas, koji sam dobila još prve nekoliko dana. Samo malo. Pogledajte vi ovo. Pogledajte vi ovu slatkoću. I nisam želela da ovo otvorim bez vas, znači htjela sam zajedno sa vama. Toliko je slatko da bukvalno mi je bilo žao da ga otpakujem. Samo moment. Slatko, preslatko, preslatko. Znači, ovo je Facebook stranica Tufne Štrafte Ivana Trifunović. Znači, ovo je jedna divna devojka s kojom sam se skontaktirala i koja je žela nešto da mi pokloni, koja kaže da prati moje videe i eto, žela je nešto da mi pokloni. Ja sam je zamolila da mi napravi, pošto u Novom Sadu ne mogu nigde da nađem onu pravu rasta kapu. I zamolila sam je ako može ikako to da mi napravi, da bi mi to bila najveća radost. E, sad ćemo da vidimo što je ona uradila. Još jednom da vam pokažem ovo koliko je slatko. Ovo je mali paketić. I sa druge strane, znači ovdje piše... Ne, ne piše. Ovo je papir. Dobro. E, sad da vidim, znači kako će izgleda. Preslatko je, pogledaj ovo, preslatko. Ivana, hvala ti puno, preslatka je, jako mi se sviđa. Hvala vam puno, stvarno sam ono, ultra zahvalna. Znači, Tufne Štrafte, obavezno idite, lajkujte stranicu, znači devojka radi sve ovako, ove stvarčice i koje kakve, ono, sve tako od tog štrikanog i heklanog i šta znam, ja se tu baš ne razumijem, ali idite, proverite i pogledajte njenu stranicu, znači Facebook stranica Tufne Štrafte Ivana Trifunović. Hvala ti Ivana puno još jednom, hvala ti, znači definitivno ću nositi, boje su mi ekstra, sve što je šareno, znaj da će mi se svidjeti. E, hvala ti puno. Idemo dalje, ovako, da, i da nastavim. Dođem ja danas i dočeka me, znači, paket koji je, znači, nešto što sam žela, već ja ne znam koliko dugo, godinama sam žela to, ali nisam imala uslova. E, sad imam uslova i sebi sam naručila i dočekala me je u, naravno, prepakovanom paketu pošte, ali dobro, hvala svima njima. Znači, je mi verujete da sam zaplakala kad mi je stigla. Pogledajte li ovo. Znači, stigli su mi farbe, ne znam da li neko od vas prati, razume se ili tako nešto kao, ili je lud kao ja. Znači, ovo su La Riche Directions, znači, biljne farbe. Ovo su, znači, prave, one onako vrišteće neon boje koje stavite na prethodno planiranu kosu i znači boja bude fantastična, znači imate sve žive nijanse, ljubičasta, pink, ultra drečavo, neon, fluo, mraku, znači nema šta nema, narančasta, žuta, bela, siva, znači sve, znači možete da zamislite, za mene je to ono raj, definitivno. I konačno sam značaj naručila preko eBay-a, UK,
I ovaj, stiglo mi je za, koliko je prošlo? Tipo jedno nedelju dana je prošlo, mislim. I ovaj, i definitivno, znači sledi video ovaj, koji će biti, da, i nijanse sam naručila Neon Blue i Pink Flamingo. Tako da možete da, ovaj, zamislite kako će to da izgleda, ja jedva čekam. Uf, znači jedva. Znači, napraviću video specijalno o ovim farbicama, kako je proces farbanja, bla bla bla, kako izgleda to sve i tako to. Znači, definitivno. Ove, i to je nešto što me jako, jako obradovalo i bila sam presrećna. E sad, znači da vam pokažem šta sam kupila u Lili. Lili smo pazarili, znači poješta, svašta. Neke onako tipično ženske stvari. Znači, probala sam onu njihovu, ona je onako skroz ljubičasta, a ovo je sad nešto novo kao za osjetljivu kožu, znači za depilaciju. Ove, to smo kupili, kupila sam, znači, jače, kupila sam, e da, imali smo kupone, dobili smo kao neke, nemam pojma šta je to neki kuponi ili šta već, za ove Dove dezodorance. Pa smo, ovaj, imali smo dva kupona pa smo to iskoristile, taj popust i ovaj, mogu reći da mi se više sviđa ovaj klasik nego, mada je ovaj dobro, ovaj neki krastavac, ne pojma. Onako baš je fresh, fresh, sviđa mi se, ovo su mi super. Onda uzeli smo, znači, aceton, ovo je, pošto mi ovaj već bio pri kraju, znači uzela sam, ovo je najbolji aceton koji sam ikad probala, ovaj. Znači, vi znate koliko ja volim da stavim šeokice na nokte, a svi znamo koji je to pain in the ass, znači skinuti jednostavno, ne može ga skinuti da se ubiješ. E, ovaj aceton je, kaže, on je odstranjivač laka za nokte, pantenol, znači senzitiv. Bukvalno, znači, staviš ovako, držiš jedno, uzmeš onu, kao ne, kako se to zove, onaj, nije vata, nego onako oni kružići. I bukvalno natopiš ga sa acetonom, staviš ovako i držiš, šta je znam, evo sad lupam, 15 sekundi. I ovako par puta i ono se skine. Znači, toliko je dobar, stvarno je nežanje za nokti, onako ne grebe nakon šljokica. Ovaj aceton si mi joj preporučila, stvarno. Ovi, a ja sam probala baš dosta. Kupili smo ove spreve. E da, bilo je ovo kao nešto, kupiš dva, pa dobiješ ovaj besplatno jedan. Ovo mi je omiljeni miris, ne znam ovaj, da li volite ovakve stvari ili koristite, ali ovaj miris, ovo je neki Christmas, ne pojma ja. Ove, mi je najbolji, znači požavljam. E, pa vloga, znači, ok, znači, druga teta. Ove, moram ovako da napravim sebi malo od reda. Znači, kupila sam moje omiljene Nivea maramice. Bez njih, no puedo vivir. E, kupila sam ovaj šampon L'Oreal, nikad nisam do sad probala ovaj. Nemam pojma. Znači, vidit ću. Ima kao neke male šljokice. To me najviše. Jo, videla sam onaj Schwarzkopf, ne znam da li ste videli, onaj novi, kao neki tirkiz, ima iza onako tirkiznu nalepnicu i onako skroz je sve u šljokicama. Ja kao, ja, ali ne smijem, znači, nemam pojma, da li sam, nikad nisam probala taj Schwarzkopf, da li znači, sam alergična ili ne. E, moju omiljenu, naravno, Staple Baby Cream Nivea, koju obožavam najviše na svetu. To mi je kao važno. Kupila sam Ivanu ovaj, koji mu se na kraju ni ne sviđa, to što je slab. Da. E, kupila sam, e, ovo je nešto novo za mene, znači, ko me prati, jel, zna da ja uvijek koristim onaj Garnier Fructis, nemam pojma kako se zove, on je onako sa zlatnim poklopcem. I sad sam odlučila da probam ovaj, kaže, Elsev Total Repair Extreme. Nemam pojma, vidjet ćemo. Znači, ova je na testu. To. E, da, dalje. Znači, uzela sam ovaj i uspela sam, znači, kad sam otvarala, uspela sam da ga zagrebem i da ga, ovaj, okrnjem. Sad moram da koristim pincetu da otvorim. Evo. Znači, uzela sam ovaj Aura, ovaj,
promenila. Evo ovako izgleda, nijansa je Glorious Cheeks, tako se zove. To je nijansa. Ove, i šta ja znam, mislim da je malo prejako za mene, da sam se zeznula, ali dobro, vidjet ću. To sam uzela. E da, uzela sam četkicu. Znači, ovo je četkica Essential, je li tako? Ne, Essential. Essence četkica Blending Brush. E, ovo sam ovaj. E da, bili smo i tamo pored koje živi u Novom Sadu, zna, pored kojom treba da se otvorila sad neka nova parfumerija, nemam pojma šta je to. Bili smo unutra na koji imaju baš dosta, imaju čajna glaze, lakove za nokte, što znači nisam ovaj. Evo, gledam. To nisam kod nas videla do sad. Imaju neke četkice super i tako, videla sam baš par interesantnih stvari. Ove, mislim, čini mi se će ovo biti superiška. Četkica, e dobro. Dalje. E da, uzela sam maskaru. Uzela sam ovu maskaru koju, znači, obožam. Ovo je Rimmel maskara i sve njihove iz ove linije, znači imaju ona plava i brown i vodootporna i šta već. Znači su ekstra. Obožam, obožam moje njihove maskare. Fokusiraj. Evo. Ove, zato što sam imala par ovih Avon i stvarno sam, znači, razočena totalno. Evo, pokazat ću vam. Evo, prvo sam bila uzela ovu, znači Lux maskaru i to je ova kao neka brown nijansa. Ove, i ok je nijansa kao nijansa brown, ali ove je, ova četkica, ja ne znam, znači, bez veze. Bukvalno staviš nos, odmah ti dole se preslika, znači, nekako se isprska, ne imam pojma, znači, ovo što je oblik, ne valja, znači, jako sam razočarana, pošto je ovo bila jedna od skupih maskara. I također sam razočarana u ovu maskaru. Ovo mi je kao neka nova volume, nemam pojma šta je, ovo neko ludilo. Ove, također, znači, ovdje je recimo dobra četkica, ali ne vidim ja tu nikakav specijalni volume. Mislim da je četkica jako... Da se vidi. Evo. Ove, mislim da je četkica jako šuplja, znači dosta, ove, jako ima veliki razmak između ovih kao vlakanica, vlakna, kako već da kažem. I onako nekako je, ne znam, razočaran. Znači, ovo što se tiče, vidim da imaju u novom katalogu, što se mene tiče, znači ja ne bi ovo ponovo kupovala, ovo ću nekom da dam dalje. I zato sam naravno kupila moju trusty Rimmel koju obožavam. E, to je ono što smo pazarili, jer to sve jeste. Što smo pazarili, znači u ovoj, kako se zove, u Lili, išli smo do Norka. Kupili smo neke krpe i pite, boga šta nešto za kuću. Ove, i šta sam još tela je vam da kažem? E da, išla sam do, u našoj ulici se otvorio ovaj Fancy Girl. Ovo je butik na nakita i kupila sam sebi minđušicu. Nisam znala, onako pukala sam slučajno, samo rekao da vidim da li imaju nakit za piercing. Pošto sam išla u Be Beauty u Novom Sadu, znači ja ne znam šta je s njima, totalno razočarenje. Ono, brate, ne, izbor neki nikakav, uopšte ne dobijaju novo. Znači ja ne znam šta se dešava s njima. Tako da sam uzela, imala sam ovako ranije plavu, ali ove... Ok mi je ova bela. Malo onako za promenu. Evo ovako izgleda. Meni u suštini ova ovdje nije ni bitna, pošto imam moju silikonsku šipicu koju ove... koju ne menjam, znači koja mi je fantastična. E, to je to što se tiče pazara. E sad, htjela sam da vam kažem nešto što me jako, jako obradovalo što se tiče Avona. I za vas koji pratite Avon i devojke koje volite šminku i naručujete šta ja znam, hoću da vam kažem jednu stvar, a to je jedno moje oduševljenje. Znači, u stvari pre svega hoću da vam kažem, znači, za ove koje sam kupila, ja mislim da je to bio prošli katalog ili šta već, ove olovke. Znam da li su mi to sve. Znači, ove olovke. Znači, sve pohvale za ove olovke. Ove olovke su fantastične. Uopšte nisu onako
Ja sam mislila u početku kad sam istela da su onako malo više vlažne, se malo više onako razmazuju i šta znam, ne, znači vrlo su suve, ali nisu onako kao kreda da onako se stvaraju neke grumuljice, znači namažeš i one se settinguju, znači skoro se fiksiraju na usnama. Pogotovo, ovo je najmasnije od svih, ova nijansa najtamnija. Promiscuous Plum se zove. Znači, ova je najtamnija nijansa. Znači, ona je najmasnija od svih. Ove ostale, mislim, masnija nije masna, jel ako kažem, skoro se settinguju, skoro se fiksira. Ove su još manje, znači još manje se razmazuju. Fantastične su, recimo staviš ih i od gore staviš neki odgovarajući seo, recimo na primjer za ovu. Možda staviš neki tamni, recimo ovako sjaj, da kombinuješ ove dve. Ili ovaj brown. Onda ne znam, za ovaj pink, gdje mi je ovaj? Za ovu pink sam koristila ovaj sjaj. I tako, znači skroz je, mislim može preko i ruža, ali može i sjaj. To je prva stvar s kojom sam oduševljena.